Nadvili se oblaci nad Šumadijom, svi se nadamo nekoj kiši, nada se kiši sigurno i malinjak ovde u Brezovcu. Razgovaramo sa Draganom Jovanovićem, evo pre 2-3 godine malina izuzetno aktuelna, vi ste zasadili na svom imanju, na imanju svog oca, na kojoj površini? Pa ovo je zasad u 30 ari, ovo je prvi rod, inače prošle godine zasađena. Izuzetno sam zadovoljan s obzirom da je bila prošle godine onakva suša i mora da se radi navodnjavanje. Mi gledamo u nebo, ali mora veštački da se dopunjava. Ništa bez vode? Ništa bez vode ne vredi. Imate i svoj rezervoar, kako se snabdevate vodom? Vučemo, inače imamo svoju vodu, a inače za malinu vučemo sa cisternom i direktno u sistem. Malo i prihrana ide, đubriva u vodu i dosta pomaže, ne može bez vode ništa. Otkud ideja da se okrenete? Evo, snimali smo vas tokom zime, imate i svoj vinograd, svoje voćnjake, rakija od maline prošle godine, prva berba zapravo, a već nagrađena. Da. Otkud ideja da zasadite malinu? Pa eto, malo da što kažu, potpunimo. Rekla si sama, ima i voćnjaka i vinograda i malo da probamo i ovo kako ide. Koliko zemljišta ovde odgovara? Pa, Boga mi... Nadmorska visina odgovara, a što se kvaliteta zemlje tiče, da li je to? Ja sam na analizu pre sadnje i evo vidi se po rodu, s obzirom da je prvi rod, ja mislim da je negde oko polovina već berbe otišla, negde oko tonu i po ima zasad ubrano. Znači, bit će preko 2 tone sa 30 ari za prvi rod, to mislim da je izuzetno. S obzirom da je prošle godine bila onakva suša, ja sam prezadovoljan. Sad vidjet ćemo za dalje kako će biti. Na tržištu najbolje prolaze Vilamet i Miker. Koju ste sortu vi zasadili? Ovo je Vilamet. Ovdje se vidi sa početka, imam neke crne. Tu sam čisto ubacio onako za probu, inače u zasad je Vilamet. Ove crne su potpuno neobične, neka kombinacija maline, kupine i čini se dudinje, jako zanimljivo. Da li ste možda pravili neke džemove ili tek planirate? Ne, to ćemo tek. One su tek sad počele da malo kasnije stižu nego Vilamet. Probat ćemo džem ili slatko da vidimo kako izgleda. Toplo je bilo, krenule su vrućine, još čini se u aprilu i malina kao i sve ostalo voće ranije sazrela. Rekli ste, prve ste ubrali već negde polovino maja. Polovino maja, da, izuzetno rano. Mislim da je baš bio 15. maj kad sam prvi rod ubrao. To je bilo neka mala količina, ali već od 20. je bilo ozbiljnije količine i sve više. Evo sad je možda negde tu oko polovine, bi rekao, ubranog roda. Da li ste zadovoljni i kvalitetom, veličinom plodova, tom koncentracijom šećera? Pa, po ovome što kad gledam tamo kad predajem, izuzetno je i krupna i obojenost ploda i slast, vreme ide na ruku, toplo vreme, a sistem K+K funkcioniše, tako da je prevelika. Ima puno posla u malinjaku tokom proleća, puno prskanja, okopavanja, vezivanja. Ko se sve uključuje u sve ove poslove? Pa svi, komplet, cijela porodica. S obzirom da je meni ovo prva godina bila, pa je ovog proleća bilo malo više posla.
dok su se ove naslonke i rasponke odradile, pa stubovi, žica, orezivanje, vezivanje i tako dalje. Sad sljedeće godine bit će manje. To sve ostaje, znači samo ide orezivanje i vezivanje rodnih grana za sljedeću godinu. Tokom dana kada ima puno roda, naravno potrebna je i dodatna radna snaga, ne može porodica sve da iznese, kako se snalazite? Pa Boga mi, do sad je bilo tu i tamo. Postizali smo skoro sami sve, malo ćerke, zetovi, rodbina, tetke, ujne i tako dalje. Ali Boga mi, za sljedeću godinu kad bude pun rod, teško će se stići. A i danas je bilo, ja ne znam dalje, kad su čuli da dolazi televizija, nije mi trebalo da zovem nikog. Da dolazimo malo češće. Da dolazite češće. Gde predajete malinu? Koja je cena? Pa predaja ide za sad tamo kod ovog našeg predsjednika udruženja, pa to ide gore u Čačak, glavni deo. Mada sam dosta dao ovako po gradu, na neke sitnije količine, a cena je 200 dinara, ovo na malo, a ovo je, za sad se ne zna. Predajemo na, što kažu, na crtu, pa ćemo da vidimo. Kruže razno razne priče, čuo sam baš gledao na internetu, nekih 135 do 150 dinara je za sad, ali kao s obzirom kad bude krenula što više predaja, kao cena će da skače. Gde će to stati, videli ste i ovaj štrajk gore i sve ostalo, šta će biti, vidjet ćemo. Možda i neki plan da se prerađuje? Pa to je u planu, to smo i pričali, ako se sjećate ono kad ste bili zimus, teško je ovako da zavisiš od nekog u toku sezone, a malina je izuzetno osjetljiva, mora u danu da se reaguje, ili ćeš je predati ili ćeš je skuvati, do sutra od nje nema ništa. Tako da planiram prvo hladnjaču, pa posle, ako Bog da, i neku preradu, pa ćemo da vidimo kako će to da ide sve. Malina je trenutno na 30 ari, da li planirate možda i da širite zasad? Pa, s obzirom ako ovo bude malo ta cena se stabilizovala i ako budemo ovo što sam planirao oko te neke svoje proizvodnje, planiram ovamo ovaj voćnjak što se vidi iza već u godinama da redom od sopstvenog prisada da to proširim na nekih možda 60-ak do 70 ari. I opština Aranđelovac naravno podržava voćare. Pa jeste, izuzetno sam zadovoljan sa te strane od opštine, dobio sam povraćaj tih sredstava i za sadnice, i za stubove, i za žicu, i za, što se toga tiče, baš je bilo okej. Da li je komplikovano podneti dokumentaciju, šta je sve potrebno? Pa ne, vrlo prosto i jednostavno, treba vam račun gdje ste šta kupili, podaci ono poljoprivrednog domaćinstva da je registrovano gazdinstvo i to je sve. Jeste malo duža procedura, ali dođe sve na naplatu, nema veze. Lepo je vidjeti celu porodicu na okupu, posebno kada je priroda u pitanju. Evo, zdravi, lep zasad maline. Milice, verovatno otac ne insistira, ali ti voliš da pomogneš. Pa naravno, uvek ću da dođem da pomognem. Nije teško mnogo, a i vrućina je dosta, što ima više radnika, brže se prolazi. Nije ni mnogo teško, ništa naporno. Gajbice su od 2,5 kila, lako si nose. Jedino kad je vrućina, pravimo pauzu 2-3 sata, pošto se onako uljigava i to, pa onda najbolji jutri, brati, i popodne. Devojke, devojčice se obično boje insekata, ti? Ne, jedva čekam da pocrnim. Zato idem da se sunčam. Danas malo kiša, ali dobro. Jeste svi tu, imaš i brata i sestru, jel neko malo više zabušava, neko malo više radi? Pa ne, svi podjedno. Kad se umorimo, svi zajedno sednemo, tako da nije teško. Tu je puno i rodbine, tako da sigurno da je lepo druženje. Jedino se i tad skupimo, mislim, osim za slavu i tako, ovi dalji rođaci tad dođu i to. Thank you.
i sestra Dragana došla ovog vikenda iz Beograda sa svojom porodicom da malo pomogne u malinjaku, pa da li je ovo za vas rad ili odmor? Psihički odmor. Posle beogradske gužve i asfalta ovo je psihički odmor. Koliko god možda zvuči bez veze, ali je tako. Koliko god je prethodnih dana bilo vruće, nekako danas idealan dan, čini se, za berbu. Danas je odlično, valjda se Bog pogleda na nas da možemo lepo da beremo po hladovini. Kakve su maline, su ukusne? Ukusne, preukusne, lepe su, znači prva godina kako beremo, tako da je ovo za sve nas nešto novo, ali nije tako ni teško, ni strašno, tako da... Koja je cena u Beogradu, jeste možda gledali na pijacu? 400 dinara je kilogram. 80 dinara je kutica od 200 grama. Tako da ova otkupna cena koju govore ovde malo je smešna, ali šta ćete, to je valjda tako. Zakon tržišta, ne znam šta da kažem. Da li dolazite svakog vikenda? Pa ne, otprilike sad moramo zbog malina, ali ne zbog obaveza, zbog dece, zbog svega. Jel dolaze i deca? Pa ne, oni su profesionalni sportisti, tako da baš ne mogu stalno. Uglavnom ovde i radi i uživanje na jednom mestu. Najviše uživanje, najviše uživanje. Sada malo rada pomognemo, a uglavnom je uživanje. Slučajna lepota ne postoji, oko svake lepote moramo da se bavimo i potrudimo. Evo, nalazimo se u Brezovcu, prelepo dvorište porodice Jovanović. Dragan, kao što je zadužen za mnogo stvari u ovom domaćinstvu, izgleda da je osmislio i sve u dvorištu. Pa Dragane, otkud ideja miline, zapravo čujemo i žubor vode, otkud ideja da dvorište izgleda upravo ovako? Pa što znam, to je došlo s ono što kažu samo po sebi. Malo smo to doterali, uredili za uživanciju. Kada je krenulo uređenje, vidimo tu puno tuja, puno zimzelenog šiblja. Gde ste sve nabavljali sadnice? Po razno raznih strana, dosta putujem poslovno, pa uzimam tako da god nađem nešto zanimljivo, donesem. Inače, to je krenulo u zadnjih možda 5-6 godina. Nešto intenzivnije, dvorište je postojalo, što kažu, odavno, ali ovo neko sređivanje i malo detaljnije, zadnje recimo 4-5 godina. Da li ste imali stručnu pomoć ili su zapravo se i članovi domaćinstva uključivali? Ne, uglavnom sami, ja, deca, žena, ne treba tu mnogo mudrosti i majstorije. Radiš ono što voliš i to je to. Naravno, svi uživaju u tome. Pa da, posle napornog dana, ja vidjeli ste, beremo malina, danas i nije toliko strašno, malo je hladovina. Inače, kad je 30-40 stepeni napolju i uveče kad se sedne tamo pod Letljikovac, bude opuštanje i za srce i za dušu. Bavljenje i zemljom i biljkama sigurno opušta. Da li potražite i neku stručnu pomoć prilikom orezivanja? Pa dobro, to da. I što se tiče i malina i šljiva i vinograda i sve traži neku negu i pažnju i ima dosta posla, ali na neki način sve se, kad se voli, sve se i postiže i uradi i isplati na kraju i tako dalje. Uglavnom se radi o višegodišnjim biljkama, pa ko je možda neki vaš favorit? Pa što znam, ima tu ovdje iza nas ovi javorovi, crveni, beli, ove tuvice spiralne, tamo ona kuglasta, šta znam, svaka lepa na svoj način, bela vrba i tako dalje. Početak je juna meseca, čini se da je ovo idealno vreme za dvorište. Kako uspevate da održite zelenilo i tokom onih letnjih žega? Pa malo prskanje mora da se dodaje, ne vredi, pogotovo kad je ovako kao što je bilo prethodnih dana. Svaka biljka traži zalivanje, svako veče, travnjak malo, na svakih recimo 5-6 dana kad su one velike vrućine. Nema tu nekih mladih biljaka koje traže sad neku baš specijalnu negu, ovo su sve već višegodišnji zasadi, tako da nije problem. Žubor vode, čini mi se, najviše nekako smiruje. Ko vam je pomogao u kreiranju fontane? Fontanu je radila, samo fontanu, znači neka firma iz Beograda koja radi samo te stvari. Normalno sa mojom idejom i kako bi to trebalo i da izgleda sve, oni su samo izvršili montažu i ništa drugo.
Naravno, svako treba da krene od svog dvorišta kako bi ulepšali i sebi život. Da li planirate i neke dodatne sadnice? Pa ne. Za sada je to to. Za sada je to to. Bilo bi malo i pretrpano. A za kasnije vidjet ćemo, možda se neka zameni ili ako nađe neka bolja i tako. Da li možda ima potrebe i za prskanjem, možda neke bolesti, neki insekti koji im smetaju? Za sad nije trebalo ništa. Dosta je zdrava sredina, nema nekih korova tu okolo pa da to pređe. Inače, ako bude trebalo, morat ćemo. Bilo je nekih, ali samo par grančica na nekim tujama sa nekim crnim bubicama, crvići neki, ne znam nija šta, ali sve će stalo je na tome, tako da ništa nije trebalo, osim zalivanja, ništa drugo. Normalno je prihrana u toku godine, inače ovako ništa, neke hemije, šta znam.